Dobar dan. Kao što ste i navikli, tu smo svakog dana da vam prenesemo sve aktuelne i zanimljive teme sa estradnog neba. Za početak današnjeg druženja izdvojili smo jednu tužnu vijest. Naime, u 66. godini života preminuo je prvi pjevač legendarne grupe Iron Maiden, Paul Di'Anno. Rock legenda umrla je u svojoj kući u Engleskoj, a mnoge kolege na dirljiv način oprostile su se od njega na društvenim mrežama. Uprkos tome što su ga posljednjih godina mučili ozbiljni zdravstveni problemi koji su ga granicili ograničavali na nastupe u invalidskim kolicima. Paul je nastavio da zabavlja svoje fanove širom svijeta od 2023. godine, ostvarivši preko 100 nastupa. Pored tenisa, Novaku Đokoviću, po svemu sudeći, modeling veoma dobro ide, što mu je svakako donijelo i još fanova, posebno nježnijeg pola. Kako god da ispozira, Nole izmami pregršt komplimenata od dama. Širom svijeta na Instagramu, što se čini, pomno prati i njegova dugogodišnja supruga Jelena. U okviru Đokovićeve najnovije objave, ona se također našla u fokusu, pošto je u šaljivom maniru poručila: "Ok, smirite se, djevojke." Mnoge djevojke su ispod nje njenog komentara odreagovali i istakle da je ona zapravo velika srećnica. A u nastavku gledate Katarinu Grujić koja snima spot za novu pjesmu. Pravda ti kažem, i jesam i nisam. Nekako juče možda bilo teže za snimanje zato što smo snimali napolju. Našli smo neki prostor u stvari napolju da izgleda kao pustinja i prelepo naravno se to izgleda, ali 10 stepeni, ja u garderobi koja ne pokriva dovoljno kože i tela, tako da sam se jako juče smrzila i onda vrištimo proleću bube, padamo niz neko brdo, ulazimo u neko žbunje, ne mogu da ti opišem šta je sa juče bilo, ali smo juče preživjeli, danas sam je već laganica jer snimamo u studiju, oni menjaju scenografiju, tako da nekako je lakše danas u zatvorenom. Nova pjesma pod nazivom Nijedna kao ja. Pa nijedna kao ja te nije ljubila, tako da pesma... Pesma posvećena Marku? Ne. Zato što ovo je malo osvetnička pesma, a ovo ja posvećam naravno mojim ženama koje moraju imaju svoje jasno i dostojanstvo da su sebi najpreče pre svog partnera. Jer uvek na kraju ispone kad se tako nekim vezicama da ispone da su oni lošiji, a vi ste dobre, tako da ne dozvolite da vas povredi. I nekako osvetička pesma što sam ja pre i snimala. Ti uvek imaš tako neke osvetičke pesme. Zato što prosto žene nekako uvek ostanu povređene. I svakog nekog prekida da izađu, stvarno ostanu povređene i uvek se sve drvlje kamenje ide na žene. Tako da nekako uvek se borim za to prava žena i želim nekako da budu što jače. A da li je ona borac za pravdu? Pa jesam i znam da pravda uglavnom ne pobeđuje i nepravda je svuda oko nas, ali ja ne posustajem i uvek ću se boriti. Pjesma Nijedna kao ja. Po čemu to Katarina sebe izdvaja od drugih? I šta Marko cijeni kod nje? Pa sašta nešto. Pa jeste, znaš, ja imam dosta stvarno vrlina, to kažu drugi ljudi. Ja slušam druge ljude kad pričaju, jer uvek za sebe pričamo najbolje. Ja imam svoje samopouzdanje. Nekako žene treba da budu zaljubljene u sebi, da rade na sebi, da prvo krenu naravno se školuju, da ostvare se kao svoj čovek, da budu svoj čovek, da rade, da imaju svoj novac, da ulažu u svoj izgled, naravno kome je to bitno, kome nije. Mislim, svakako treba voditi računa o sebi. I prosto, pa on voli sve. Ne znam šta bi ti iskreno izdvojila, ali nekako, ajde da kažemo, najviše od svega što sam dobar čovek. A prijatelji? Pa isto što sam dobar čovek i što za prijatelja, lojalna sam jako. Kakva je Kaća za saradnju? Da li je naporna? Oni kaže da sam ja top. Odgovorite. Progovorite. Pa ponekad, teška, naravno, zato što ja dozvolim svima, znači, kad dođeš na snimanje spotova, svako treba da radi svoj posao, ali ja volim da umešam svoje prste i uvek da ja dam svoj pečat na kraju i da ja odlučim. Ali ne, uglavnom se ne mešam, stvarno volim da profesionalci rade svoj posao i prosto samo da kažem amin i to je to. Kad si imaš spot pa ti vidi koliko puta se pusti pesma, ako toga imaš pola sata sad pauze, samo se tad ne pušta i onda dok izađe pesma mene možda malo i smori, ali ne smori druge ljude. Kako dižeš samo sebi tu energiju? Pa kad se vidim kada sam prelepa, kad vidim kako ta scena izgleda, stvarno smo radili neku scenu brutalnu gde su svi zanemeli, mislim da je to čak i glavna scena u spotu. Ja kad svijeli kako izgledam, ne, onda me ne bole noge, onda me ne boli, meni su malo pre rame nešto kočilo, ne mogu da pomerim ruku. Ćuti Katarina, trpi, onda
10 minuta se ovako ne pomere, nemo da dišeš, ali dobro. Dugo je na estradi. Šta joj to možda najviše smeta što se tiče estrade i posla? Najviše što se tiče, pa da kažem, kad putujem na nastupe, da najviše taj put jer nema svuda aviona i prosto mora da se ide kolima ili kombijem. Ja uglavnom idem sa mojim bendom i kombijem jer mi je to najbolja žurka u kombiju i nekako najviše mi proleti vreme, ali ovo jeste jako teško jer odemo 5 sati putujemo do jednog mesta, otpevamo, odmah se vraćamo do drugog mesta, radimo drugi dan, tako da jedino to nespavanje i putovanje, to je za život na točkovima, je malo teži. Ali nekako evo već toliko godina radim ovaj posao da me ni dalje nije smorilo, jer prosto kad stanem na binu i kad publika peva u glas moje pesme, to je meni pobjeda i to mi daje lana. A da li se njenom suprugu dopada pjesma? Njemu se sviđa, da. Drugačija je, malo onako ima neki, da kažem, turkiš vibe, brza je naravno, ali ovaj, sviđamo se. Da li Katja više voli fudbal ili ipak pjevanje? Ona jako voli, bila je ona kao mala, vodili smo je na Marakanu kada su slavili, ali voli ona se, ona ide na neki sport, ide na gimnastiku, ide na balet, ide na muzičko, ali vidimo da najviše pred dispozicijima da bude pevačica. I šta kaže tata na to? Pa ne znam, 2 pevačice u kući, morat ćeš da pitaš Marka, nije to lako, ja mislim. A koju još njenu osobinu ima, a njoj se to baš i ne dopada? Vrlo brzo plane, vrlo brzo se ljuti, ali jako voli da uči stvari i sve zanima i sve voli da radi. A kakva si ti kao majka i da li si stroga? Jako. Marko nije. U kojim situacijama ti izbaci, da kažem, iz stvari? Pa ako kažem 27 puta ne, 30 ti ćeš morati da bude ne, ali Marko posle prvog puta kaže da. Pa tu malo imamo problema, ali dobro, mala je ona još, ali je u svakom slučaju jako poslušaj, dobro dete. Kako ističe, misli da nije vrijeme za album. Ja sam planirala album, svakako ja sam prikupila nekoliko pesma koje sam snimila, ali prosto mislim da sad nije vrijeme jer stvarno dosta treba ulaganje, dosta vremena da se sve to završi. Ja nemam jer svaki vikend sam u drugoj državi i radim 3 puta nedeljno. Prosto ne mogu sve da postignem i ovo sa što sam uhvatila, evo danas rođendan, sutra rođendan, posle snimanja preko sutra putujem za Hrvatsku, pa sutra idem za Bosnu. Vraćam se, pa kreću opet snimanje, tako da stvarno mi je jako teško taj tempo, još dete, kuća, sve mi nekako jako teško, tako da jednu po pesmu ću izbacivati, kad imam vremena ovako da snimim naravno, album mislim da ćemo ostaviti ipak za sljedeće godine, da to lepo sklopimo kako treba. A da li će biti dueta sa Teom Tairović? Pa ako se bude naša pesma i ako ona bude naravno želela, jer nismo ni jednom pričali o tome, mislim da će se možda i ova moja pesma svideti, jer nekako je sličan taj vibe, brza je jako, i pa ćemo vidjeti ko zna. Šta donosi vreme? Seki je napisala stvarno brutalnu pesmu, Umri do zore, i meni se jako dopada pesma, tako da ako nekada bude razmišljala kome sljedeći dopiše, evo mene prve. Da li postoji neka pjesma koju bi željela za sebe? Joj, pa ne znam. Nekako, ja mislim... Mislim da bi tebi baš dobro lepo. Pa ne znam, za svakoga mislim da je sudbinski što je dobio tu pesmu, tako da sudbinski što ja imam svoje pesme i prosto moje ne bih dala nikom u životu, tako da nek ostanu samo moje. Toliko od nas za današnje druženje. Pratite nas i sutra u istom terminu za još tračeva sa estradnog neba.